Ai, treci, maestre. Poți vezi dracule. Svake noći ja zbog tebe bolujem, a u zoru svoje boli ne krijem. Svake noći ja zbog tebe bolujem, a u zoru svoje boli ne krijem. Da te volim ne bih smela nikako, a u zoru ja te volim svakako. Bih smela nikako, ali sad ja te volim svakako. Pa kaže, da dok ti mladost, ali ne znam zašto, zar za luda obećanja. Šta sad imam od sećanja? O, snovi moji, o ludama što? Šta sad imam od sećanja? Aj, sad ti smisli nešto. Za sebe. Nešto mozik. Stavi ti reći na mene, pravaš što? Aj, mozik za mene. Ja ću... Samo za mene specijalna pesma. Denis Marković, Papun. Da te kunem, nigde te ne bilo. Žao mi te, moje sunce milo. I sutra ću ja zore piti. Da te kune, lakše će mi biti. E, bajo moj! Sinovi ti ličili na mene, u kafani pili, tukli se zbog žene. Ovom kletvom želim da te kunem, drugačije ne znam. Dođi kod nas iza. I ne umem. Daj na lapu. Ovom kletvom želim da te kunem, drugačije ne znam. I ne umem. Jao, vidiš tagadac je, što bi rekli. Ajde nešto. Čekaj da vidimo. Ajmo ono što smo pevali na fejsu. Sad kako beše? Aha. Vetro mi nas, ne moraš u dan tako ti visok. Ripet, što bi rekli. Što te dugo, dugo nema, što mi dušu moriš? Da li ti plavo more ne da po njemu da ploviš? Da li ti plavo more ne da po njemu da ploviš? Evo šta da je!
si nesrećna. Dolazim ti ja, vetrovi me nose, evo me za tri dana. Napiću se rose s tvojih usana. Šta te nema, teško mi je, suzom ranu leči. Da te možda gora krije, ne možeš pobeći. Da te možda gora krije, ne možeš pobeći. Što si nesrećna, dolazim ti ja, vjetrovi me nose, evo me za tri dana, napiću se rose s tvojih usana. Bravo, majstore, jel nam zavidite, napišite nešto. Ajde sad ti neku prvo, pa ću posle neku ja. Čekaj da vidimo, što bi mogla da otpevam? Nemoj, jel neko nešto traži ovde? Ovde samo uživaju, viš kako su moji i tvoji prijatelji. Baš lepo, rodno mesto je nešto najljepše, naravno kako. I ajde onu pesmu lepu što pevaš, odakle to bi što pevaš? Koja? Aha, putujem i pevam. To ti je nisko. Znači gore ceo ton. Ja mislim to je to, valjda se nismo zeznali. Aj. Znači, Denis Marković, papu, vaš Aleksandar Stavović. Kako nam stanemo, što je napravio? Srela, možda je i on prošao tuda. Kažu ljudi, ima krčma mala, gde on svake noći svira. Jedna krčma i za sedam gora, tamo srce da zaluta mora. Putujem i pevam, ne pitaj kome i ne brini za me, majko moja stara, za ovu pesmu ne treba para. Kažu ljudi, ima krčma, svake noći svira. Jedna krčma i za sedam gora, tamo srce
da zauta mora. Bravo! Bravo, amigos, popi malo vode. Šta ćemo? Što bi rekli, zali thriller. Snakija, može za tvoju... Šta ti dođem, za ova? Može na čaša. Nema čaša, Đole, sve mi odneli. A šta bi mogao da me nešto jašar, šaban, nešto, šta voliš ti? Mislim, ovdje nas svi vole, sve su naši, znaš. Ajde. Šta god da pevam, oni vole. Ćemo u neosvest. A, ja bi mogla raširi ruke o majko stara. Može. Ali ne znam, intonaciju ne sam se školovala. Oh. Cije. Ova cije, cije, cije. Staru babu u moj...
raširi ruke, o majko stara, ja ću ti doći kad dođe maj, kad naša bašta sva ozeleni, nadaj se majko meni. Kad naša bašta sva ozeleni, nadaj se majko meni. Znaš koja se sjetla? Zorana Kavezića. Ajde, šti. Je li to da li isto? Može. A ćeš posjetiti drugu strofu? Mislim, peva istu strofu, ako ne znaš drugu. Peva i prvo, ali u tvojoj intonaciji. Može, ajde. Evo, znači je takmičenje. Znanje manje. I sad ko da gleda majku staru, kako ređa žute dunje na ormaru. Pod košem otac kukuruz kruni, a verni žuća kraj njega drema. A verni žuća kraj njega drema. Kako je lepo u mom kraju, a mene tamo nema. Kako je lepo u mom kraju, a mene tamo nema. Ajde, sad ti drugu. Šoba i odjavljamo se. I sad ko da gledam majku staru, kako ređa žute dunje na ormaru. Otkoše motac kukuruz kruni, a veri žuća kraj njega drema. A veri žuća kraj njega drema. Kako je lepo u mom kraju, a mene tamo nema. Kako je lepo u mom kraju, a mene tamo nema. Si normalan ti, pobi nas poteče. Ajde da se odjavimo, mi moramo ja da krenemo kućama svojim. Ajde nam, poljubac, pozdravi. Pozdrav za sve naše gledalce, Aleksandrine moje, za sve. Eto, naše... Denis Marković i Aleksandra, volimo vas puno i ubrzo ćemo se valjda opet sresti. Ja tako kad kažem, to bude obavezno za 2-3 dana. Daj Bože, Bože zdravo. Svako dobro, ćao.